Je li ovdje stavljena moć prirode? Šta ti je to moć prirode? Bio začin. Bio začin? Ne znam, morat ću da pitam kuvara. Ništa ne pitaj, tu je detektor. Detektor? Kakav detektor? Što to radiš, crni sin? Šta je to? Za jačanje organizma. Čijeg organizma? Ko treba da ojača? Naš gospodin. Ko je rekao da se biber učini? Doktor. Ako je gospodin oronuo, ja nisam. Neka biberi sebi u tanje.